nalazimo se u Čuburskoj ulici u Beogradu, na mestu u kome ne samo praznicima, već i tokom cele godine vladaju ljubav, sloga i solidarnost. O čemu se radi, poslušajte u našoj priči. Nalazimo se u kafiću Zvuci srca i razgovaramo sa Kristinom Živković iz humanitarne organizacije Dečije srce. Dobar dan, Kristina. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Pa evo za početak, predstavite ukratko vašu organizaciju i ovaj prostor u kome se trenutno nalazimo. Humanitarna organizacija Dečije srce postoji već 20 godina. I da kako kažem, negde nakon 18 godina našeg rada odlučili smo se na još jedan korak, a to je na otvaranje ovako jednog radnog centra i kafea u koji ćemo zaista da pokažemo šta je to što mlade osobe sa smetnjama mogu, šta one umeju i koliko zapravo one vrede. Negde tokom čitavog svog rada i postojanja mi smo se trudili da maksimalno utičemo na poboljšanje kvaliteta njihovog života, ali otvaranjem jednog ovakvog radnog centra dozvolili smo zajednici koja mi se čini da je do sada onako nekako bojažljivo prilazila osobama koje su možda drugačijeg nekog stepena razvoja, dozvolile da im priđu i sagledaju njihove mogućnosti na jedan drugačiji način. Prostor u kome se sada nalazimo nastao je zahvaljujući, čini mi se, plemenitosti svih ljudi u zajednici. Ne bi bilo moguće opremiti prostor bez nekih lokalnih donatora, malih, velikih firmi, bez naravno ministarstva našeg, bez nekih evropskih projekata, tako da svako ko je koliko mogao i bi u prilici pomogao da napravimo ovako jedan prostor u kome dajemo šansu onima kojima je to, da kažemo, oduzeta bez nekog razmišljanja ili zaista procenjivanja da li neko može ili ne može da radi. Nalazimo se u kafiću, to je samo jedan deo ovog prostora, u kafiću Zvuci srca. Po čemu je on poseban? Ipak se razlikuje od ostalih kafića. Pre svega, ono po čemu se razlikuje, što je nekako onako na prvu loptu kada uđete i vidite, jeste da u njemu zaista rade osobe sa smetnjama u razvoju. Ovo je prvi kafić, da kažem, u Evropi, gde je njima dozvoljeno da apsolutno sve rade samostalno uz mali nadzor radnih asistenata. Druga stvar koja svima zapadne za oko jeste da mi nemamo nikakav cenovnik. Na stolu, kao što vidite, su kasice gde svako koliko želi i koliko može donira ovom našem prostoru. Čitava ideja jeste ta da ne želimo da novac bude nekako prepreka za to da li možete da popijete kafu kod nas ili ne, a pre svega naš krajnji cilj jeste to da se oni, da ne bude prepreka da se upoznaju sa osobama koje su do sada bile eto skrajnosti iz naše neke svakodnevnice. Čini mi se da je možda još jedna od stvari po čemu je ovaj kafić posebno, što je odmah pored nas tu i taj radni centar u kome sve što nastaje od šolje, na primjer majici i cegera, i radi isključivo mladi sa smetnjama u razvoju, isključivo su njihovi crteži i njihove poruke nalaze na njima. Takođe tu je i prodavnica. Da, prodavnica je odmah pored. U prodavnici, pored znači, majice, cekere i slagalice, možete da nađete i slagalice. I ono što je još novo kod nas od ove godine jeste da smo zajedno sa poslastičarnicom iz Peci pa Reci na jednu njihovu divnu humanitarnu ideju dobili i kolači, medenjake, koji se sad nalaze u našem prostoru. I kako reaguju najpre korisnici vašeg programa? A onda ćemo pitati i za mušterije koje ovde. Čini mi se da je to uvek najbolje da pitate njih, ali onako kako to meni izgleda, izgleda mi da ovde rade puna srca, da su presrećni, da je konačno neko priznao njihov rad, da im je konačno dao priliku i šansu. Oni ovde dolaze i posle, kako kažu, kao pa idemo na kafu, jer kao to je naš prostor i kafa je besplatna. neumorni smo, sada je nova godina i konačno imamo priliku da nekako shvatimo da zajednica zaista želi da podrži ono što oni rade. I čini mi se da imamo previše posla. Sad smo kao neki patuljci mali koji sve vreme rade i oni ne odustaju i ne žele ni pauzu ni ništa. To nekako samo govori o tome koliko zapravo oni cene to što im je pružena prilika da budu ovde da jesu.
Oni su ovde zapravo dobili i posao, jer ovaj program realizujete u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Da, u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Koliko ih je zaposleno, pod kojim uslovima, kako to funkcioniše? Trenutno je njih šestoro zaposleno. Znači, zaposleno je tim nekim programima koje nudi Nacionalna služba za zapošljavanje. Nažalost, kada kažem nažalost, nije nažalost, na sreću, znači, postoji određena sredstva koja se godišnje odvajaju, znači, za njihove neke plate, ali ovaj, čini mi se da je potražnja mnogo, mnogo veća. Mi trenutno imamo 20 osoba koje zaista imaju svoje određene kapacitete i interesovanje za neka zanimanja koja mi već imamo u našem prostoru. Od štampi na majicama, šoljama, do rada možda u kuhinji na nekoj pripremi lakih obroka, to nam je onako nekako u planu, do šanka, konobarisanja, sve su to neke kapaciteti za koje, da kažem, imamo prostora da zaposlimo još više osobe i nadamo se da ćemo tokom sledeće godine moći. Kakve su šanse, kakvi su izgledi za to? Postoje li neke obećanja, naznake? Pa naznaku uvek ima, ali da kažemo da su nam to za sad želje i da čvrsto držimo fige za sledeću godinu da će se i ostvariti. A kako reaguju mušterije koje ovde dolaze, ljudi, prolaznici, gosti, kupci u prodavnici? Svi su oduševljeni. To je ono što je nekako, čini mi se nama, možda čak pored toga što sada mladi ljudi kod nas imaju zaposlenje, najveći uspeh, što nekako razbijamo te predrasude zajedno. I za sada stvarno, evo, uskoro će treća godina postojanja, ne mogu da kažem da smo imali jedan negativni iskustvo neko bilo koje, da svako prilazi otvorenog srca, čak i ukoliko neko nije bio upoznat, nego je jednostavno samo svratio na kafu, onog trenutka kad shvati da se nešto razlikuje, biva oduševljen. Znači, čini mi se da nam je samo nedostaje ovakav prostor i da je možda neznanje ili neko predubeđenje, neki strah koji imamo od nepoznatog i možda malo drugačije od onog kako je to već definisano, ko smo mi, a ko su oni, da u stvari ta razlika se gubi kada dođete na ovo mesto. Takođe, praznici su, imali ste nedavno i posebne goste, glumce, pevače. Kako je to izgledalo? Ko je sve ovde bio? Nadam se da neću nekog izostaviti na početku, ali bio je Nele Karelić, bila je Eva Ras, Biljana Krstić, dolazili su teniseri, ja mislim, onda hokejaši Zvezdini su ih nedavno isto ugostili i bili su ove koji baledena bajka, ja mislim, dodela paketića, tako da nekako uvijek je kod nas živo i uvijek neko dolazi i pruža podršku. Oni su presrećni jer su mogli konačno da se upoznaju sa njima, da uzmu njihove autograme, da razgovaraju sa njima o njihovim zanimanjima, a sa druge strane podele sa njima šta je to što oni rade, da konačno i njima pokažu kao vidite i vi nas. U smislu, tu smo kao i šta radimo, tako da hvala i njima na poseti i podršci. Da li je možda bio i neki koncert, da li je tu bilo pesme možda uživo ili... Uvek imamo klavir, da, to je uvek tu. Nedavno smo snimili spot u kom je između ostalog Bilja Krstić učestvovala, Riblja čorba. Bora Đođević je napisao tekst, Naša dva srca zajedno stoje, tako se zove. Jako lepa pesma, možete da poslušate, ja mislim da je već ima na YouTube-u. Pružili su podršku, tako da je to izašlo je 3. decembra, tačno za Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Kada već pominjete tu saradnju sa zajednicom, imali smo prilike da vidimo u državnim apotekama papirne kese, male kese, sa natpisom Dečije srce. Nekako, o čemu se radi? Da, uvijek izostavimo, čini mi se toliko puno stvari postoje kojima se zapravo bavimo, da nekad izostavimo i one stvari koje su nam van ovog prostora. Znači, imamo još jedan mali, da tako kažem, ogranak u kom radimo na proizvodnji papirnih kesi, na proizvodnji toalet papira i ubrusa. I za sada imamo ostvarenu saradnju sa svim apotekama grada Beograda, u kojima se distribuiraju, znači, kese koje su zapravo proizvele mlade osobe sa smetnjama u razvoju. Tako da uz neku malu, ja mislim, donaciju dobijete kesicu dinar, dva ili pet, koliko može, koju smo proizveli.
I ovaj prostor i sve ono što radite, organizujete, svakako iziskuje i određena novčana sredstva, finansijska sredstva. Na koji način se finansirate? Kako to funkcioniše? Evo, nedavno smo imali projekat. Projekat koji je podržalo Ministarstvo za boračka i socijalna pitanja. Zahvaljujući njima, tako da kažemo, premili smo trenutno jedan deo prostora, vidjet ćete kasnije u, ovaj, u radionici. Kupili smo neke neophodne prese i samim projektom smo uspjeli da isfinansiramo plate za dve osobe sa invaliditetom. Tako da uvek se nađu, da tako kažem, neki projekti ili donatori koji nam omogućavaju nesmetano funkcionisanje u tom smislu. Da li vaša humanitarna organizacija funkcioniše samo na nivou grada Beograda ili i šire u Srbiji? Recite nam nešto više o nekim drugim programima, aktivnostima, projektima koje sprovodite ili ste sprovodili ili planirate da sprovodite? Da, imamo i u planu ono što sprovodimo, zapravo ovo je samo deo. Jedan deo organizacije i mojih kolega se bavi organizacijom škole životnih veština. To je jako važan program koji se realizuje za sada na, su sedmodnevni kampovi na Zlatiboru, gde se mladi sa smetnjama uče nekim svakodnevnim veštinama. Kad kažemo svakodnevnim veštinama, mislimo na oblačenje, preslačenje, znači održavanje neke osnovne lične higijene, odlazak u prodavnicu, odlazak gde se prosto radi na nekoj simulaciji svakodnevnog života, gde oni u malim grupama, od njih četvoro, petora, znači pokušavaju da steknu veštine za što samostalniji život. Pored toga imamo aktivnosti koje je se odnose, da kažem, na svakodnevne aktivnosti u gradu, da odlazimo sa njima u pozorište, u bioskop, u muzej, sve ono nešto što je aktualno. Nekad se šalimo i međusobno i kažemo, pa da, kao imaju aktivniji život i sadržajniji nego mi, jer prosto sve što se dešava u gradu, trudimo se da ispratimo maksimalno i da sa njima odlazimo. Pored toga imamo uslugu lični pratilac deteta, čemu mi se čini da smo isto prepoznatljivi, koju realizujemo kako u Beogradu sada za 600 dece, tako i u još 7 gradova širom Srbije. Radili smo na pripremi hranitelja, znači za pripremu za specijalizovano hraniteljstvo. Čini mi se da smo i po tome negde jedinstveni jer jedini za sada imamo taj neki program koji omogućava osobama koje žele da prihvate u svoj smeštaj i u svoj dom osobu sa invaliditetom da se adekvatno edukuju i pripreme za to, naravno u saradnji sa centrima za socijalni rad. Tako da, čini mi se da sve što ima veze sa nekim vidom podrške osobama sa smetnjama u razvoju, tu smo negde. Znači, tu smo da pomognemo, tu smo da se prilagodimo, tu smo da uvidimo koje su to njihove potrebe i na koji način možemo da delujemo. Kako sve to funkcioniše u uslovima epidemije? Koliko vam je epidemija odmogla, koliko možda i pomogla u nekim stvarima? Pa uvek se trudimo, čini mi se, za svega da izvučemo najbolje u datoj situaciji. Tako da, što se tiče samog rada, radnog centra Zvuci srca, ne mogu da kažem da nam je epidemija odmogla, već nam je nekako ukazala na neka određena polja koja možda nismo primetili, a gde zaista možemo da radimo. Tako, na primjer, za vreme epidemije smo shvatili, ok, kafić je zatvoren, šta ćemo sada? Imali smo radionicu i onda smo krenuli zajedno da tražimo način gde su nam, eto da kažem, neki ljudi, dizajneri iz marketinga pomogli da shvatimo da njihove rečenice, ono što govore tokom dana, da njihovi crteži apsolutno vrede, da smo onda polako krenuli da se osposobljavamo na rad za mašinama, za sublimacijonu štampu na šoljama, na tekstilu, za vez, njihove crteže i rečenice primjenjivali na to i zato sada imamo i prodavnicu koje sve te divne proizvode koje su nastale tokom pandemije možete da nađete. Prosto samo smo malo čini mi se pomerili središte ka radionici, što je ispalo na kraju izvrsno. Evo, novogodišnji su praznici. Šta možete reći o nekim planovima za 2022. bližim, kratkoročnim, dugoročnim? Kratkoročnim, ja bih pre svega, ne bih rekla da su planovi ili da su želje da nam ono, da se omogući da otvorimo još neko radno mesto. Možda da još više dece bude u nekoj usluzi našoj, da roditelji shvate da kao zaista imaju podršku od strane nas, da uvek mogu da dođu, da mogu da se posavetuju, da ćemo se svakako uvek potruditi da pronađemo rešenje, da bismo voljeli da ni jedno dete ne ostane usamljeno i samo,
jer zaista ima prostora za sve nas. I vi, ali što se tiče naših nekih planova, zadržala bih se na željama. Želje su nam ujedno i planovi, da sve ostane kao što jeste. Možda neki novi projekti ili slično? Naravno, novi projekti, novi donatori uvek. Kao to nam je uvek dobrodošlo kako bi ostali. Bez toga zaista ne bismo mogli. Razgovaramo sa Milicom Danilović koja je ovde zaposlena. Milice, koliko dugo ovde radiš? Pa već 3 godine radim i jako mi je ovde lepo. Volim da radim i u Šanku i u radionici. Sad sam skoro, juče sam naučila da radim na presi za šolje i za majice. I ovde mi jako lepo, družim se sa drugarima, brže mi prođe vreme, jer kod kuće bi mi bilo dosadno, inače ovde mnogo volim i da nešto brišem i da čistim i kad nemamo gosti uvek se nađe neki posao da se radi. A šta gosti najradije naručuju u kafiću? Pa naručuju kapućino i limonadu i ove nekad i koktele, domaću kafu. Šta želiš u 2022. godini? Šta si poželjala sebi, svojima, bližnjima? Pa volela bih da provedem sa mojima praznika i sa mojim dečkom. On se zove Dubravko Filipi. I pozdravljamo ga. Da, pozdravljamo Dubravka. Mihajlo Miletić radi za Šankom u kafiću Zvuci srca. Mihajlo, šta sve ovde ti pripremaš? Spremam espresso, kafu sa aparata, kapućino. Naučio sam sa srcem da pravim, onda latte kafu, nes kafu, domaću kafu i macchiato kafu. I domaću, rekao sam, limunadu, Shirley Temple, mojito, bezalkoholne koktele imamo, oranžadu i banana frappe. I šta gosti najradije naručuju? Šta najčešće naručuju? Pa kapućino i espresso i toplu čokoladu. I neki put macchiato i latte kafu. A šta si naučio da radiš sa kapućinom? Pa da crtam na srce i tako da pravim oblike od... Od pene? Od kreme, da. Šta bi ti preporučio gostima da probaju od onoga što pripremaš? Šta je po tebi onako najzanimljiviji? Kapućino i toplu čokoladu, najviše. Ti si bio na kampovima. Na koliko kampova sa vašom organizacijom si bio? Bio sam na 4-5, nisam siguran. Bio sam... Gde? Gde su bili ti kampovi? Na Zlatiboru, naselje Gajevi. Da. I kako je na kampovima? Šta tamo radite? Pa imamo diskoteku, šetnju i tako. Da li očekamo? Pazimo i na mlađe od nas. Isto, u junu, na primer, bio sam na 5 dana. I lepo se provodite. Da, jako nam je lepo, uživamo. Razgovaramo i sa Milenom Pančić koja radi ovde u radionici i pitamo je što ovde najviše voli da radi. Pa sve što volim da radim, volim da šijem, volim što radim sa Milijanom, onda volim da štampam majice, cegere, šolje. Volim i da nekad iznosim svoje mišljenje šta bi volela da se to stvori ovde, pa ako imam mogućnosti može da se stvori, a može da se i ne stvori. Zavisi od toga da li to ostvarljivo ili ne. I kakve ideje imaš? Šta bi predložila? Pa, na primjer, imala sam ideje gumice da radimo. To je bilo stavljivo. Predložila sam trake, pošto sam videla da... Naravno, ovaj, da kažem, male devojčice, da kažem. Za kosu, je li tako? Da, trake za kosu. I pošto sam videla da vole da nositi, i to sam predložila. I to je bilo stavljivo. A šta ti je najteže da radiš ovde? A šta najlakše? Saki posao je na svoj način težak, a ovde ne postoje laki i teški poslovi. Ovde se ne mere muški i ženski poslovi kao što se radi kad ste u kući. Ima muški posao, ženski ovde ne. Ovde se radimo, ali se radimo sa nekim. Znači ne radimo, na primjer, ne mogu ja sama, na primjer, sama da uslužim, na primjer, 20 gostiju. Imam kolegu koji radi.
sa mnom isto u šanku, kad sam u šanku, i onda on sa mnom. I onda poslužimo dva, tri gosta, pa onda odemo, kažemo konobaru šta, pa onda poslužimo još gosti, pa onda tako. U radionici trenutno radi Divna Šaranović. Na čemu trenutno radiš, Divna? Crtam, majice pravim, šolje i tako. Sve pravim, volim, zaposlila se, volim da radim Deče srcu, idem na Zlatibor 7 dana, igram folklor, bavim se aktivnosti, idem na folklor i uvek imali smo koncerte 3. decembra. I... Pokaži nam šta si to danas uradila. Nazvala crtež Marshmallow, kako skija. I šta inače voliš da crtaš još? Volim da crtam drveće, jeku, deda mraza, sve volim da crtam. Šta očekuješ za novu godinu? Koja ti je novogodišnja želja? Pa, očekujem da dobijem sve od Deda Mraza, alkohol, sve dobijem maske, kipomase, sve i bažemeci papirne. Šta ovde najviše voliš da radiš u kafiću, da li u prodavnici, da li u radionici? Pa, evo, ovde su majice, torbe koje se prodaju, naše što smo mi radili, sagaricu i sve smo radili, ne znam, dekupaš, kutije i tako. U kafiću kad sam onda pravim razne kafe. Ovde su bili gosti nedavno, glumci, pevači. Ko je sve bio? Kako ste se proveli? Ispričaj nam malo kako je bilo. Pa lepo nam je bilo i puno su bili baš lepi glumci. Ja sam zadovoljna što su bili. Baš ekstra. Evo ova Rasa je bila da znam, Anja, još neke gemoste koje znam, ali sad ne znam baš toliko baš. I šta ste radili? Pa lepo. Kitili smo jelku. Jelku i malo tu se po... mi smo malo poslužavali kafe razne, piće i tako. Da li ovde pripremate i novogodišnje poklone za članove vašeg udruženja, vaše organizacije? Tako je, da. Pripremamo. To je sve ono što vi zapravo ovde pravite u radionici? Da, tako je. Razgovaramo sa Lidijom Ćirić. Ona je gost kafića Zvuci srca. Dobar dan. Koliko često dolazite ovde? Pa svakog dana. Ovo je postao kao ritual, u stvari jedna vrsta leka onako za dušu. Ovo mesto je isceljujuće i sa kim god da se nađem, nalazim se u Zvucima srca. Tako da poznajem i decu i sve ovde. Mislim, ovde sam kao domaća. Vi živite ovde u blizini, vi ste komšije praktično, pa, tako? Šta možete o tome imam reći? Imam deči salon tu preko puta i ovde sam rođena na Čubori, tako da... Da, ovo je nekako moje mesto. Bila sam tu i kad se zidalo, kad se pravilo i s majstorima nekako od prvog dana. I kad je otvoreno 4. februara, eto znam i rođendan, ja sam tu. Tako da nekako sam već deo inventara. Šta mislite o ovakvim programima, projektima, o ovakvim prostorima? Mislim da nema toga dovoljno i da je ovo nešto baš posebno i zato i... toliko prija i žao mi je što nije kafić više posjećen, što ljudi dolaze onako, moram reći, malo više da se slikaju. Kad ste malo prekomentarizali, onda je to samo slikanje, a poenta je u tome da posmatrate i decu i da razmislite i o sebi onda koliko smo svi negde sa nekim posebnim potrebama i sa nekim nedostacima jednostavno i da se pomiri, i da se pomirimo sa tim. Inako, nekada patimo za nekim stvarima koje nemaju veze sa realnim onako problemima i onda, eto, dozvim sebe za primjer, ali kad dođem ovde, potpuno je druga atmosfera, bukvalno se oplemeni i promenim raspoloženje, ne može da se to ne dogodi. Šta biste savjetovali gostima koji prvi put dolaze u kafić, šta da popiju, šta da naruče, da pojedu? Pa evo, deca znaju, ja uvijek topla limonada i obična kafa, a ovde imate i koktele voćne, imate, mislim, sve, kapućino, deca znaju, sve su naučili da rade, jedino nema alkohola. Za alkoholičare nije mesto. Mislim, mogu da svrate, ali ne mogu da piju.
Eto, to je to. Mislim, preporučuju bi u svakom slučaju svima da dođu, da vide, da se upoznaju s decom, jer ovde je ona atmosfera koju ne doživite. Ja sam svaki dan ovde, oni me znaju, znači, sve o meni, sve, ali dođite nam opet, vidimo se, dobrodošli, kako ste, znači svakog dana ista pitanja i naravno ja im odgovorim da li sam dobro, da li nisam dobro, da li ovo, ali to nećete na svakom mestu doživeti. Tako da je ovo Čubura, tamo gde sam rođena, i konačno se otvorilo jedno mesto koje je u mom duhu. Predstavili smo vam sve što se nalazi u ovom jedinstvenom prostoru u Čuburskoj ulici u Beogradu. Nadamo se da će vas ovo podstaći da posetite ovaj prostor i obradujete nečim i sebe, a i one koji su vam dragi.